Pozdrav svima ljudi. Vidi se mozak. Prvi zadatak. Killer. Missing killer bunny. Hey everybody. I alo da baba. Okej, živ sam. Osta, to već neću budu. Okej, ti kiću budu, ja sam ovdje. Sunce. Aaaa! Noge, pagod ima strela. Daj mi tu strelu. Dođi kiću. Ništa. Idemo. Na lov na Viktora. Čekaj, treba mi pumparica. Pumpa. Pumpa, rumpa. Idemo. Papagaj. Ništa. Dvig. Ko zna? Ti konja. Koja ste? Evo. Sad, evo. Obojica se popnite gore na ovo. Ako nećete da umrete. Ok. Nema problema. Popni se na sprat. Ojsa. Viktore, ja ću te puknem u dupe. Imaš 5 sekundi da izađeš iz tog kreveta i da se popneš kod kiću. 1. Ne mogu za 5 sekundi. Ok, dajem ti 15 sekundi. 1, 2, Spusti ga. 3, Možda sere. 4, 5, 6, 7, 8. Dobro. Idemo. Da te puknem u pro... A te boljelo? Kamerman je crko. Živ sam. Čuti. To mi je sat pre, ne znam gdje mi je. Evo ti ga ovdje. Oh, wow. Tišina. Mrš. Tišina. Mrš. Pušam. Jao, nemoj da me grizeš, vidi. Ti čuti da se ubijem. Ovo, govno. Tišina, jel pucam? Dobro. Vivi. Tišina, pucam. Ojsa. Viktore, prekinu se penjem i pucam su dupe. Direktno. Evo džoku neki pucam. Na te reloadam. O, ne psuj. Pop! Sa koji taj kurac se pucaš? Pumparica, baš me to boli, to baš diluje damage. Au! Idemo da pevamo baladu. Tu. Malo zategnu je. Propagandista. Idemo. Propagandista. Čuti, jel ću da viš Gangnam Style? Okej, Idemo. sviramo banjo. Ja znam bolje, daj mi čas gitaru. Sada, ja znam najbolje. Mihajlo, znam najbolje. Da mi pokažem. Ovo je dobro oružje, ako hoćeš nekog da dvakneš u glavu. A. Znaš, snimaj Viktora da vidim kako ovo zna da svira. Evo, gledaj profesionalca. Traktor. Ja, čekaj, šta je baš ovdje? Ow, my ears! Meine ears! Bravo. Smanji to! Ugasi ga! Viktore! To je to za ovaj video, postaje gusto, ćao. Ajde malo visi. Ne snimaj! Mane! Samo mi buka. This is... Dobro, video će bude ovakav. Ja trčkam po salu, a ti me juri. Ne. Nego? We go. Čutaj se Ja imam najbolje oružje. Sad ću ga pokažem. Oh yeah.
mi je samo mama i tata, nisu s nami. Ispario je. A, virtual glasses. Džinovski televizor. Ovi dvoje koji se fajtaju. Oj, sad. Kićo, dođi. Kićo. Ti ono stegu. Sada će malo biti mrak. Prvo da vidimo da smemo. Mama, smemo onaj deo sa terasom? Ne, sad će Mihajlo da ide. A Ja to da radim kad moraš. Oh. We go. Zašto te neće sluša? Oh my god. Evo je ovdje.